Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo tekstualne zadatke sa razloncima. Prvi zadatak. U ponedeljak je Marko preveo sa engleskog jezika 3/5 teksta, a u utorak 3/8. U sredu je rešio da završi sa prevođenjem. Koliko je rečenica preveo u sredu ako je tekst imao ukupno 120 rečenica? Dakle, u ponedeljak je preveo 3/5 teksta, u utorak je preveo 3/8. A ukupno imamo 120 rečenica u tom tekstu. Sad ovo možete rešavati na više načina, dakle postupak može da bude drugačiji. Jedan od postupaka je da prvo odredimo koliko je ukupno rečenica preveo u ponedeljak. Dakle, samo pomnožimo sa 120, 5 i 120 se skrati. Ovde je 24, 3 puta 24 je 72, dakle 72 rečenice je preveo u ponedeljak. Isto to uradimo i za utorak, dakle pomnožimo sa 120. Ako skratim ovo, prvo ću sa 4 da bi mi bilo lakše, ovde će ostati 30, ovde 2 i onda opet skraćujemo, ovde 1, gore 15. Dakle, ostalo mi je 3 puta 15, a to je 45 rečenica. Pošto imamo ukupno 120 rečenice, samo oduzmemo 120 u zagradi 72 plus 45 i to će biti ukupan broj rečenica za sredu. Dakle, 120 minus 2 i 5 je 7, 7 i 4 je 11, što je dalje jednako, dakle, samo 3 rečenice je preveo u sreduju. Drugi način kako bi ovo mogli da uradimo jeste, dakle, imamo 3/5 u ponedeljak, 3/8 u sredu, pa kad od jednog cela mi oduzmemo, dakle, 3/5 plus 3/8, imat ćemo jedno celo minus, ovo ću da proširim sa 8, ovo sa 5, pa ćemo imati 24 kroz 40 plus 15 kroz 40, odnosno jedno celo minus, ovo je 9, 39 kroz 40, što znači da će mi ostati, jedno celo ćemo zapisati 40 kroz 40 minus 39 kroz 40, odnosno to je 1 kroz 40. Dakle, u sredu je pročitao 1 kroz 40 od ukupnog broja rečenica, što je u stvari 1 kroz 40 puta 120. Kad se to skrati, dakle ovde napišemo kroz 1, 120 podijeljeno sa 40 je 3. Dakle, dobijete isti rezultat, samo što ste radili na drugačiji način. Dakle, ovo je prvi, ovo je drugi način kako ovo može da se reši. Idemo na drugi zadatak. Petar je pročitao knjigu za 3 dana. Prvog dana je pročitao 1/3 knjige. Drugog dana, polovinu ostatka. Koliko je pročitao trećeg dana? Dakle, drugog dana je pročitao polovinu ostatka. Pošto je prvog dana pročitao 1/3, njemu je ostalo da pročita još 2/3, jer mi znamo da 1/3 plus 2/3 daju 3/3, odnosno jedno celo, odnosno celu knjigu. Pa ako je ovo prvog dana, ovo mu je taj ostatak koji je ostao. Drugog dana je pročitao polovinu od ostatka, odnosno 1/2 puta 2/3. 2 i 2 se skrati, dakle 1 i 1, pa mi ostaje 1/3. Dakle, drugog dana je također pročitao 1/3. Koliko će biti trećeg dana? Pa trećeg dana ćemo od jednog cela da oduzmemo, dakle, 1/3 plus 1/3, odnosno 1 minus 2/3, što je isto što i 3/3 minus 2/3, što je u stvari 1/3. Dakle, i trećeg dana je pročitao 1/3 knjige. Bukvalno svakog dana je pročitao po 1/3 sva 3 dana i dobio je, dakle, 3/3, odnosno celu pročitanu knjigu. To je sve za ovaj video. Pozdrav!